Za trgovce koji rade na robnoj Obrenovačkoj pijaci ponedeljak je neradni dan. Međutim, ne i naredni ponedeljak, 20. januar, kada će zbog slave Sveti Jovan pijaca raditi uobičajeno. Sljedeće nedelje će ponedeljak biti radan zato što pada na dan Svetog Jovana Krstitelja, velike slave kod nas u okolini, tako da je jedan određeni broj zakupaca kod upravnika otvorenog tržnog centra zamolio da im izađemo u susret, što smo već i do sada radili, i u svakom slučaju kad god su tako nekakvi dani, kad god je njihova procena da bi prodaja usled navika, običaj i svega bila malo bolja, mi se trudimo da omogućimo zakupcima na otvorenom tržnom centru da taj dan bude radan. U novu 2014. godinu javno preduzeće Poslovni prostor ušlo je sa starim cenama zakupa, koje se nisu menjale u poslednjih 5 godina. Početne cene koje su izlicitirane nisu podizane, bez obzira na neka inflatorna kretanja koja su, moram reći, u nekoj našoj priči minorna, odnosno ne bi uticala, osim na revolt verovatno kod zakupaca, sasvim razumljivo, bar po meni, ne bi uticala na neki finansijski efekat vezano za naplatu javnih prihoda. Uprkos činjenici da se cena zakupa tezgi na robnoj pijaci nije menjala u poslednjih 5 godina, više od 30% tezgi nije izdato. Jednostavno ne postoji zainteresovanost. Tako da je bukvalno pad kupovne moći osnovni razlog zašto ne postoje. Znate, svaka roba ima svoga kupca. Neko će kupiti nešto na OTC-u, neko će to kupiti u nekom butiku u gradu, neko će otići do Beograda, neko do Valjeva, kako god. Ali je prvo i neophodno da taj neko ko treba da kupi ima novac. Zakupci kojima ističe ugovor bit će blagovremeno obavešteni o uslovima produžetka ugovora sa javnim preduzećem Poslovni prostor. Od ponedeljka na oglasnoj tabli će se naći jedno obaveštenje, jedna poruka zapravo i molba našim zakupcima kojima ističe ugovor o zakupu, trogodišnji ugovor o zakupu 1. februara 2014. godine, da u skladu sa našim aktima taj ugovor mogu produžiti ukoliko naravno oni žele, pod istim okolnostima, ali naravno uslov je da budu izmirene sve obaveze prema preduzeću što se tiče zakupa, kao i da radnja koju imaju bude aktivna. Znači, u APR-u moraju imati aktivnu radnju, privredni subjekt mora biti aktivan, oni moraju izmiriti obaveze i mogu to odraditi. Sve informacije, ukoliko bilo šta nekome nije jasno, mogu dobiti kod Nemanje Golubovića, upravnika otvorenog tržnog centra, ili u direkciji preduzeća preko puta autobuske stanice. Zakup tezge na robnoj pijaci trenutno iznosi od 1.800 do 2.000 dinara bez PDV-a po metru kvadratnom.